Teme više nema. Iako je za čelnike i žitelje nekih opština i gradova u Srbiji novi politički termin prekomponovanje vlasti danima bila najvažnija tema. Vrhu SPS-a, od koga je to do sada zavisilo, to ipak nije bilo najvažnije pitanje, već nešto oko čega su se lako saglasili. Drugi čovek SPS-a, Žarko Obradović, kaže da nije raspravljano o vladajućim koalicijama u Beogradu ili Leskovcu i još nekim opštinama oko kojih je poslednjih dana bilo puno polemike u javnosti. Pomenuli smo Novi Sad, zato što nekako iskustvo zbog ovih zbivanja koji su bili, izložili se da je i organizovanje, da kažem, timski radi unutar odborničke grupe Socijalističke partije Srbije, ali zajedno sa drugim koalicijskim partnerima na lokalu, takođe važan preduslov formiranja lokalne vlasti. Obradović kaže i da sada više nema razloga za nezadovoljstvo njihovih koalicionih partnera, s obzirom da su im pre samo nekoliko dana naprednjaci poručili da ih izdaje strpljenje u čekanju, da socijalisti gde god je moguće raskinu koaliciju sa DS-om na lokalu i sa SNS-om formiraju vlast. Time se otpina bilo kakva nedumica ukoliko je uopšte i postojala. Kod nas nije, ali vidim da se u javnosti pokušao stvoriti utisak da Socijalistička partija Srbije kao ili neće ili okleva, što nije tačno. Mi hoćemo da se prekomponuje vlast na isti način, po istom modelu na koji je napravljena Republika. Socijalisti ocenjuju i da su zadovoljni, kako kažu, timskim duhom u vladi i da vlada radi dobro boreći se sa problemima manjka novca u budžetu.